Stari sugrađani u Srbiji najčešće teško žive. Usamljeni su i nemaju mnogo mogućnosti da poboljšaju svoj život. Istraživanja pokazuju da se porodice i društvo njima ne brinu dovoljno. Udruženje građana Zlatiborski krug iz Čajetine uz podršku Američke agencije za međunarodni razvoj USAID pokrenulo je projekat Mladi za stare. Cilj je unapređenje kvaliteta života starih osoba do kraja. Stari su dosadni i nezanimljivi. Odgovor je većine mladih iz Čajetine. Međutim, našao se i jedan koji kaže da su stari puni neispričanih priča. Neispričanih jer nema ko da ih sasluša. Desanka na početku svoje priče kaže da kada bi prvaku rekla da broji njene godine, ona to ne bi pristao. Onda je kada nismo imali puno koje šta, nismo se zaklonili da mi pojedemo i popijemo ili obučemo, sve se više gledalo staro. Sve više životem ne lažem. A dok sad je se malo okrenulo, sad na drugi način se živi. A mogu i sad mladi da poštuju ako hoće, ako neće, onda probaju šta im je bolje. Mladi sve češće to i čine. Zbog posla imaju manje vremena za roditelje, koji su prinuđeni da se sami snalaze i samo oni znaju kakav im je život između dve posete. Težak je, Boga mi, pogotovo ovde dosta se radi, a sve je nekako matoro. Slabo ima mladih. To ti je nešto se razišlo, druženje mladih i starih. Ne voli niko stare. Mladi iz Čajetine na vreme su shvatili da bi za koju deceniju mogli da započnu sličnu priču kao ovaj put baka Desanka. Zato su rešili da promene običaje i da pomažu starima, posećuju ih i ukazuju okolini na njihove probleme. Starima je najbolje pomoći komunikacijom, zato što je njima potrebna neka lepa reč kako bi nastavili dalje, da bi shvatili da nisu sami u stvari i da su mladi uvek tu za njih. Istovremeno ćemo skrenuti pažnju javnosti na položaj starih tako što ćemo i njih uključiti, da i oni budu upravo na svim tim radionicama i sastancima gde će iz svog ugla da pričaju o svom položaju, svojim problemima. Projekat Mladi za stare trajeće godinu dana i predstavlja javnu kampanju za izradu lokalnog akcionog plana za stare.